Danas u 7 časova otvoreni su biračka mesta i u Novoj Pazovi, gde 14.664 Novopazovčana ima pravo glasa. Aleksandra, kakav je odziv Novopazovčana? Do 9 časova odazvalo se 62 birača. Zadovoljni smo kako protiču izbori. Da li je do sada bilo možda nekih nepravilnosti? Ne, nije nikakvih nepravilnosti, sve je proteklo u najboljem redu. Vidimo da članovi biračkog odbora nose i zaštitne maske i rukavice kada su u pitanju birači koji dolaze na glasanje. I moraju isto da imaju maske i rukavice, također mogu, ovde će dobiti kod nas maske i rukavice, nije potrebno da donose od kuće. Mi podsjećamo sve naše birače da su naravno biračka mesta otvorena do 20 časova i da ukoliko birači nisu dobili glasački listić, svakako mogu svoje biračko pravo da ostvare uz ličnu kartu. U nastavku pogledajte i anketu među Novopazovčanima. Da bi videli ko će pobediti, da izaberemo ko je najbolji za Srbiju. Šta vi očekujete posle izbora? Pa ništa naročito. A da će biti bolje? Šta očekujete? Ništa. A da bude bolje? Pa zašto? Biraju svoju vlast. Za svoje građane glasaju. Eto, zato. Šta vi očekujete sutra? Pa bolje, normalno.